Dobro teda, vidiš, prazan grad, nema nigde nikog. Vidiš. Evo ba to, gledaj. Evo, pijaca. Gledaj. Sve. Pogledaj. Ba to. Snimamo. Tražimo sad salatu, ako nađemo. Eno je tamo, i tamo. Evo, evo, pogledaj. Evo, vidiš. Evo to. Šetamo. Nisu nešto. Šta? Pogledaj ga, baš pravi. Ovaj. Može 5 komada. 5. Ja. Nema nikog mlađeg od 25 godina. Ispod 45, izvini. Nema nikog mlađeg, da vidite. Ja. Može. Daj, ajde.